vam. Ja sam Nađa. A vi ste dobrodošli u naš novi video. Tako je. I ljudi, ja ne znam, ja moram prvo malo da pričam s vama, zato što imam svašta nešto da vam kažem. Što vas vjerojatno interesuje, ili možda ne. Ovako, ljudi, prije svega, ako volite naše videe, lajkujte video. Ako se još uvijek niste prijavili na kanal, prijavite se da budete deo naše najveće porodice. I da... Aj, imam i ja taj nešto, neću video reći nešto. Ok, pitate se vjerovatno šta će nam ovi... Kakav zvuk? Ucrtan film. Šta će nam ovi pištolji za vodu? To je zato što ćemo raditi jedan challenge s njima. E sad, borit ćemo se da vidimo ko je jači, ko će pobediti. Vi naravno navijajte u komentarima. Obavezno pišite, ali ja sam htjela da vam kažem da je meni ovo vreme toliko, ja ne znam, ja sam spavala i prespavala sam se i meni se opet spava i čas je top, mislim vrelo je napolju, ali je vreme odvratno. Sad je vrelo, pada kiša, pa onda ne pada, pa pada, pa ne pada, pa sve vreme je stvarno, ne znam kako je vama, mislim, ali meni je toliko smor, živi da ne mogu da vam pišem. Šta? Šta to pričaš? Pitam vas što ovo pričam, ne znam, znači imam želju da pričam s vama onako normalno kao i uvek što pričamo. Nećemo više da dopustimo da vas Nađa smara, prećemo na video. Što ovo mi radi? Ona može se napuni vodom, na primer. Ko je radi ovaj? Aaaa, malo se hoda na to. A Julia, ja sam se sve prosila. Joksi! Što ne radi ovo? Joksi! Kako ne radi mi? A, radi! Snimamo video, dobrodošlo u naš... Aaaa, možeš! Nemoj, nemoj, molim te, pa što... Rekla sam ti da trebamo da idemo negde. Pa bit ćeš mokra sva. Ljudi, napunili smo vodu, sad igramo zimi zami zoom da vidimo koja se radi. Nemoj na mene. Ne, već mi ne radi. Pa nemaš što voda. Odavde gađamo, da mi vidite. A vidimo, ulica, a nema ga. Ajde, prvo imamo od najmanje do najveće, idemo. Da, i sad moram i ove da oborim. Uvijem kako mi piški. Ajde, oborite. Pa šta je ovo? Sutra da mi oboriš. Neće se oborim. Pokvarim. Pa vidi, Nađa, pa šta je ovo, kako mi ovo pištolj? Sve da prvo svoj, morim te. Ne morim. Za sebi sam stala 4. Ajde. Priča! Da plivaju. Kaj je sad? Bogali pišla. A da. I ajde, ajde, morate ove čaše da sluša jednu drugu, moram ja ne napati. On napuni opet. Više se čuje kao zvučni efekti. Au, pa nisi ih oborjala. Nisi ovo oborjala. Dobro, dve ti ostane. Nisam. Imaš bolji pištolj, nije fora. Ima bolji pištolj. Jehej! Sad ti ređaš. Otkazujemo jednu moć. Slušajte, sad više nemamo... Ali moj pištolj ima manje vode, Anđe. Nađin pištolj je jači, ali ima manje vode. Tako da ona nema prava da puni opet, ali ima prava da gađa samo jednom, a ja imam prava da gađa kako hoće, jer ima pištolj slabiji i ne radi. Vidi, evo sad više i ne radi. Znači onda poništavamo i moju rundu, objema nam je sust... Obe smo imali i po 4 čaše koje su odpale. Namjerno mi sad znam da neće da radi. Jo, kako radi ovako kad je naopako? Pa ti naopako. Popucaj. Ja ću ovako da pucam. Kako ide daleko, a vidi ovako. Ovo kada sad radi? Vidi sad mi radi. Nađa! Kupamo Nađu, kupamo Nađu. Nemo, brate. Aj, pa da! Koliko će Nađa uspjeti da obori? Idemo druga runda. Runda broj 2. Hajmo, 3, kad ti sad? Upa! A dobro? Koliko su ostale? Koliko su ostale? 1, 2, 3, 4, 5. 6! Ne, ona je bila ovo 3. 2, 4. Ovo su strane već bila ovo 3. Ovo je bila. Kako bila? Bila je sklonila. Što je se sklonila?
Dobro, verujemo. A ja ću... Unijem. Malo smo se zezveli. Kako si ti glupa, nisam ni znao da imaš vodu. Kako si glupa, pa ti si mene sad celo kupala, Nađa. Nađa me celo kupala, znači, ko se upiša, da? Da. Užas. Ju, pa, hajde, tri. Ajde, moram da napumpam što je. Ajmo, tri, četiri, sad. I da, meni uvijek ostanu ove dole. Pa prvo gađaš njih, pa ne. Da bi one pao. Nisu kada. Gled, ček, moram da napumpam ove pištole. I još je tebi ostalo, dva. Znači, ostalo su 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ja sam pobedila. Gdje je 8? 2, 4, 6, 7, 8. 7, 8, 6, 4, 3, 2, 1, 0, nemam više. Dobro, ajde, pobedila si. Ovu kulu ćemo zajedno da srušimo, ja mojim pištoljem, ona njenim. Naš cilj je da je srušimo, celu. Pa nema više. I još se nije ni videla zašto sam stala ispred kamere. Ovo ludo vreme je protiv nas, ja sam vam rekla. Čas sunce, čas vetar, čas kiša. Da se mi pričao sam u jedan red i onda samo jedan red. Ajde. Tako da padaju ova teorija vidjeti. Čaše su se zalepile za sto, tako da ćemo pokušati da ih oborimo. U stvari, Nađa će pokušati. Jer moj pištolj ne radi. Pištolj je spreman, da li si ti znači spremna, izbor. Pokušaj sve da oboriš. Pa ne zna kako se puni. Ajmo, tri, četiri sad. Ajmo. Znate šta, ovaj pištolj ne radi ovako. Sve jer je protiv nas. Svi, ćao. Ćao, ćao. Uuuu. Majke, sad sam se. Sada ćemo lijepo sa roknemo. Imam osjećaj da je ovo najgluplji video. Kako će? Najgluplji video. Najgluplji challenge u pokušaj. Neuspješni, najneuspješni. Fail. Jako veliki fail. A, lajkujte zato što nam je fail video vreme i sve živo i zato što nam je vrelo. A, vetar duva. Šalimo se ljudi, volimo vas najviše, pokušat ćemo da sljedeći video ne bude fail, zato što ne znam šta nam se dešava, sad sada se mešamo. Pokušat ćemo, kako ste što ono rekla? Pokušat ćemo. Ne. Pokušat ćemo. Volimo vas puno, lajkujte ovaj video, komentarišite, prijatite se na naš kanal i vidimo se u nekom dobrom novom videu. Ćao!